Poštovani, imam prijateljicu koja ima nistagmus, titranje oka i slepilo za boje. Išla je na razne oči klinike, ali sve što su joj rekli je da to ne može da se ispravi jer je genetski. Pitala sam je da li su joj možda preporučili neke vežbe za oči, rekla je da nisu. Da li postoji ikakav način da se bar jedan od ova dva problema reše, jer joj predstavlja veliki problem u svakodnevnom životu. Ne može da hoda prebrzo, ne može da vozi, ne može da fokusira pogled i tako dalje. Unapred hvala i srdačan pozdrav. Pa oko je jedan organ koji u sebi ima veliki splet nerava. Tako da problem koji postoji je uzrokovan problemom sa nervima najčešće. Problem možda se reši, ja smatram, kad lekari ne mogu da reše neki problem, oni kažu genetski. Ja smatram da problem možda se reši, čovjek može da ima neku genetiku slabu koju je nasledio, ali mislim da kada bi žena korigovala navike, kada bi korigovala ishranu, kada bi bila na biljnoj ishrani, kada bi izbacila kafu, kada bi koristila namirnice koje su bogate vitaminima B kompleksa koji rade na, koji vrlo pomažu u oporavku nerava, da bi problem mogao da se reši. Kada bi se radile vežbe, kada bi se radila masaža slepočnice i glave, znači tu oko očiju, postoji jedne kapi prema recepturi doktora Johna Christophera i doktora Richarda Schultza koji se ukapavaju u oko. Tako da to bi trebalo sve jedno da koristi i mislim da bi videla rezultate vrlo brzo. Za dve nedelje bi videla rezultate, može da radi vežbe za oči. Postoji na internetu video koji smo preveli, lečenje vida na prirodan način, doktor Meir Schneider. Postoji na sajtu zakonizaja.com knjige Unapredite vid, Odbacite naočare, od doktorke Lauren Day se koriguju navike, se koristi ta tinktura za oči, možda se napravi prema recepturi u knjizi doktora Schultza, lečenje neizlečivih bolesti, knjiga ima na sajtu zakonizdravlja.com, a može te kapi da se kupe preko sajta ipmproizvodi.com.